da idemo, sam mi kaže, neću idem ja na ovu svadbu, znaš, evo idemo kod ujke, kao stari svadb, treba da budu najmilutim, deda. Jel znaš? Aha, i on kaže, ja ne idem, a gutira se. Kaže, pa kad ideš da gledaš drugoga, a ti je drugi. I kaže, ja rekao, dene. I on si priđe, kada nisi valjda to sve mami rekao, da si ti rekao, ja sam rekao, zamazda. Pa nameno, znaš, uvijek treba da idemo kod mamini i sveće se i kao mama. On, znači, teraš ga da ide, a sve rešeno da ide, on se da ne znam da misli, kao neću idem, da. I ovako pa ti steriše okolo. Samo da ide, a to ćeš meni vozi, pa ja ti samo da palim pola i da ide. Jorgo! Pravilo se. Jorgo! Luluzi! Hey, Luluzi! Ima da ideš pola sata sa vremena. Hoće kada slika?
ide. Sve slabo ide, neke... Šta se radimo? Šta se radimo? I za tebe voda daj. I si brez voda. Mislite da izgleda kao da ljubite sunce? Ma ja, Ma on je Nek se vidi sunce. A? 3 potpina. Ovo je da valja. Ajde, daj Leonardo da posjeti. Mada sami su nilo. Dopri u WC. Pa ćemo onda da se... Može Photoshop. A? Može Photoshop. Pa to sam ja rekao malo preko lenca, rekao seci go Photoshop. A ti u WC ako treba još. Tako. molim te spustiti. Znate kako je? Ja mislim da je okej. Dobre. Dobre. Ništa. Poznaj sami šanse. Daj Leonardo da vidim, molim te. Znači neće me pustiti s ove plaže da odem. A? Jel može? Što sam imate 15 fotografija. Hoćete vi nešto,